uzme jedan spisak, napakuje u kesu. Nema batika ni bela. Pa dobro, nije problem. Različito meso ili nije različito? I slobica od sad lepo ko kupuje, uđe unutra, napakuje, razvrsta kese, izvolite svaku svoju kesu. Ja, osnovno... Jel on zna da je uzeo sardine? Ja, što vam kupio, da je mislim, pisao sam trpio. E, ja imam za sebe, tako da, što god vam treba... Da, tu ima dosta kuzona, vidite. Ja, pašteta, jogurta... Šta je ovo? Šta je ovo? Mleko? Mleko. Ekstra. Samo moram da im da ću da držim ovo. A gde su jelenine stvarčice? Evo, tu su. Ma da, ja kažem čekaj Slobu da ode i on. Gde su ovi jagodi? Stano, znači kad se mi se retardiram, ja nadam sam, stano, znači kad se. Brate, da vidim sve šta je uradila. Brate,